jedan za Valentinu. Draj Ajra. Evo ga. Pa šta je ovo, ovo nije za ga. Jao, džinovski je, vidi. Predstavila sam svoj rađendan u Beču. I ljudi, ja sam jako tužna zato što mi najbolji drugar nije došao na rođendan, a vi znate ko je moj najbolji drugar, to je mađioničar Bojan. Nije prosto došao na moj rođendan, ja sam sada jako razočarana i tužna. Gde si, Bojane? To mi odgovarate, a? Ljudi, ovo je inače iznenađenje za Valentinu, ćao, hvala. Mi smo zvali, a Valentina nije. Evo, da nam opet pravite palačinke. U boji, wow. A mora da imate... Moja baka će biti odušenjena, šta si mi kupio? Kecelju, hvala! To je za Valentinu. A to je za Valentinu, kecelja. Šta je baka? Da, napravit ćemo lepe palačinke. A za tebe je... A za mene poklon za rođendan, šta je ovo? Šta si mi to kupio? Pidžama. Jao, pidžama, hvala ti puno, prelepa je božićna. Baš je božićna. Ali ima još jedan poklon. Hvala ti puno! Koji poklon? Pakujte se, vodim vas u Beč. Jej, idemo za Beč, sjajem! Stvarno! Idemo na klizalište i na kuvano vino. U Beč, na klizalište i kuvano vino. Nova godina ipak, mislim. Hoćeš da ideš? Hoću. Hoćeš? A, da pitamo tatu, jel te pušta? Tata, može. Aaaa, ne daj i tata, Bojane. Jao, sredit ćemo. Sredit ćemo, šta ćemo srediti? Opa! Da podmitimo tatu. Evo, podmitišemo tatu. Ajde, tata, pusti malo. Piči pre odmah. Jeee! Ajde, pakujemo se. Pakujemo se, idemo u Beč. Idemo, krećemo. Ćao! Ali, nažalost, bez Valentine, evo vidite, nema je zato što je tata nije pustio. Šta da vam kažem, ljudi, nismo stigli ni do Mađarske, već smo ostali bez goriva, tako da... Ne ide BMW na struju kao moj motor. Ajde, sipaj, kad cijela ideš, ajde. Vreme je za kafu, pauza. Dosta sam se vozila. Ukočila sam se. Ne trpi, Tina. I evo ljudi, stigla sam u Beč, malo sam umorna, idemo u dnevni boravak sada. Evo, ovo je dnevni boravak. Naručili smo 2 pice, sad ćemo da večeramo. Umorna sam jako, večeram i idemo spavanje. I evo ljudi, ja i Teddy idemo da spavamo, a Teddy se potpuno uklopio u 10 nove pidžamice. Laku noć. Teddy, spavaj. Tino, budi se! Ajmo, ej! Ustaj! Ne mogu, spavam. Ajde bre! Ne mogu, Teddy me budio noću. Kakav Teddy bre, ajde rođe da ti je čovječe. Podaj kako bre, moramo slavimo rođe, ajde bre. Ustaj bre, sunce, ti poljubim bre tvoje. O Bože. Ajde, idem, kreć. I evo ljudi, ustala sam, a bokac me sprovlači tu da šetam po nekim palatama. Ovo je neki dvorac, šondrum iz 15. vijeka. Pogledajte vi koliko je to sve ogromno, veliko, ljudi šetaju, slikaju se, a ja sam tako komirana nešto. I ljudi, jako mi je žao što mi se mnogo spavalo i nisam mogla da odem do ovog Šumbrun dvorca. Inače, šetnja traje 20 minuta i kad se popnete do vrha imate pogled na ceo Beč. Sad sam ušla u neki market u Beču i sad ćemo da pravimo domaći sok. Kao što vidite, ovdje su naranđe poređane. Ovdje će da se samelju i trebalo bi valjda ovdje da isure u flašu. E, radi! Približi malo da vide. Evo radi! Još je dobro, isceđena naranđa. To je moj omiljeni sok inače. Ajde da ga probamo. Uuu, dobar. Popijem i ostavim i ne platim. Joj, Bojane, kuca prosi, a vidi, ima i kapicu. Da vidim. Kako je slatko, vidi ga. Izvela sam mađioničara na doručak, kako ti se čini? Pošto si ti mađioničar, ja ću od ovog jajeta da mi stvoriš meso. Izvoli. Ajde. Da vidimo kakav si mađioničar. Sad mnogo tražiš. Evo šta sam dobila, jedno kuvano jaje, 2 vrste sira, neka kao šunkica, med, marmelada i brot. To je to. I 3 porcije, 62 evra. Odrali nas! Jaje mi se ne sviđa, poluživo je. Ljudi, pogledajte, jaje je bukvalno poluživo.
Alo, ćete vi da se ja ovdje zarazim u Austriji. I sad sam ušla u neku prodavnicu i kao što možete da vidite, bukvalno je sve samo za devojčice, a sljedeći put kad budem išla u Beč, bit će proleće i kupit ću vam neke stvarčice i pravim vam giveaway. To će biti bečki giveaway, a vi ćete meni za uzvrat napraviti bečku šniclu. Ćao! Valentina će uskoro da buši uši. Ja bih joj izabrala ove pufnaste ljudi sa macama, ali pre bih ja nosila nego ona. Evo ljudi, ovaj Batmobil vas vozi tako po gradu oko Beča i jedna vožnja košta 40 evra. Nemam sad vremena da se vozam po Beču, pa sam ga pitala samo da se uslikam. Evo ja ću da sadim ovako malo. Just picture. Thank you. Danke schön. Evo ga. Ćao. Pozdrav iz Beča od Dine. I dok šetam gradom Bečom na minus 8 i tražim negdje da popijem čaj, ugledah ovu prelepu kočiju koja me podsjeća iz doba 60-ih i ova dva prelepa konjića, joj, nadam se da se niste smrzli. Sad sam isto ušla u neku prodavnicu i pogledajte šta ima, naravno Prime koji košta 7 evra. Sa ove strane se nalaze kineski čipsevi, tako da obavezno ću u Valentini kupiti ovaj jedan. Kontam kad joj predam, oduševit će se. Stigla sam u kuću da napravim pauzu, znači smrzla sam se. Taman malo da iskoristim priliku da vam pokažem room tour u Beču. Ovo je bokcova soba, ovo je kuhinja, a ovdje sam ja. Ovdje ja spavam, evo tu imam televizor. I sad je Bojan bio u prodavnici i kupio sebi kapućino da nosi kući, ali naravno ja sam taj kapućino skuvala, ali sam se oduševila što u ovom iznajmljenom stanu imamo esaj u roze boji, moje omiljenoj. 24 časa roze boja u Beču. Ja sebi sam kupila čips od paprike, a Valentini kineski čips. Pre nego što stavim mlijeko austrijsko u kafu, hoću da ga probam. Ko voda je, iskreno, naše srpsko mliko je bolje. Evo ga, mađioničar, deso! Evo, večera ti je na stolu. Ja te pitam, i voliš ti zabavne parkove? Obožavam zabavne parkove, najviše volim kako da posećujem zabavne parkove po svetu. Ništa, ajmo onda da se teleportujem u jedan zabavni park, može? Da me teleportuješ, aha. Kako? Može. Može, ajde. Aškala piškala. Aškala piškala, evo ga! Pa šta je ovo? Ovo nije zabavni park ovdje. Ja sam rekao aškala piškala, treba aškala piškala. Ajmo sad! Idemo! Aškala piškala! Hej, stigli smo! Dobrodošli u zabavni park, prater! Idemo da se vozamo na najveći toč! Ajde! Šta je ovo ne radi? Poglavo ne radi zatvoreno. Jao, zakasnili smo. Pa zato što si ti pogrešio sa magijom i tu si izgubio vremena. Sad me teleportuj negde drugde. Ništa, imam joj kecu rukavu. Aškala piškala! Aškala piškala! Vau! Hvala sam na Dunavu. Ljudi, vi znate koliko ja volim Dunav. Konačno sam došla u Beč na Dunav. Hvala, sve si ja. Znači, osjećam se kao da sam došla u New York. Ajde mi da vidimo kako si ja centar sada, a? A daj, ajde, kakav centar sad. Idemo da spavamo. Kako spavanje je babo, bre? Halo. Vi feel hosted chips. Draj, ajde. Ljudi, došla sam da kupim u Beču chips domaći. Okej. Okay. Evo ti. Da, wow. Stiliga. Znaš kako je vruće ovdje? Vidite, ljudi, krompiri, kestelje, chips domaći. Danke, schön. Mit salzu da ništa. Oh, nice. Danke schön. Danke schön, goodbye. Auf Wiedersehen. Kupila sam ljudi domaći čips, ajde da ga probamo. Ti znaš nemački? Ja, ja sam slabica. Ljudi, ja sam poreklom Nemica, moram da vam otkrijem tajnu. Good chips. I evo ljudi, pošto uskoro krećem kući, Bojan mi je kupio jednu torticu, naravno u rozoj boji i svećice. Nalazim se u najatraktivnoj ulici u Beču, u Marije Hill Strasse, tako da želim da za kraj proslavim svoj rođendan u ovoj ulici. Palim ljudi, ali neće, kažem vam, vetar duva. Danas slav je divan dan, divan dan, divan dan. I ti ni prošao rođendan, rođendan, rođendan. Sreću rođendan, Tina! Ljudi, proslavila sam svoj rođendan u Beču. Bilo mi je ekstra, provela sam se fenomenalno, nisam sve snimila, imate na Instagram profilu moje slike.
Tako da obavezno pišite u komentarima koja je sljedeća destinacija gdje idem. Tina, srećan ti rođendan još jedan puta i nadam se da se sviđa poklon, a? Sviđa mi se jako poklon, hvala ti puno Bojane, ne pamtim ko mi je priredio ovako poklon. Divan si drugar i divan si kolega. Hvala. I obavezno, dragi roditelji i drage dečice, pozovite našeg predivnog mađioničara na vaš rođendan. Juala, miriši. Jo, ljudi, pogledajte šta je. Čokolada, ajo, dobro izgledaju. Jel ovo kao na merenje ili možeš uzmeš cijelu, kako to ide? Na kilo. Ali kako miriši kad uđeš unutra? Čokoladem bite. Dankeschön. Ušla sam u ovu prodavnicu i primamili su me ovi slatkiši, ali kad sam vidjela ove surprise kutije, ljudi, odlepila sam. Znači, nemam pojma šta se nalazi u njima, 4 evra košta jedna i sad ćemo da izaberemo Valentini. Znači, neke su teže, neke su lakše. Jo, ne znam šta ide zaberem, ajde izabrat ću ovu, pa kad dođemo kući kod Valentine, ona će vam otvoriti. Surprise. Jo, kako je ovo dobro. Uduševljena sam sa ovim surprise iznenađenjima. Uzela sam dva surprise iznenađenja. Jedan će biti za mene, jedan za Valentinu. Svratili smo u neki arapski restoran i ovo je najbolja kombinacija koju ručam za danas. Izgleda kao cezar salata. Znate da ja volim najviše ovu kombinaciju. Valentina, koji ćeš prime, crveni ili plavi? Crveni. Crveni, ajde uzimamo ti. Zatim? Krećem iz Beča sad za sat vremena. Vidimo se kući. Ćao. Krećem polako kući pa kombinujem Valentini tako neke austrijske čokoladice. Pošto ona voli Kinder, planiram da ju uzmem ovu kutiju sa 3 Kinder jajeta. Valentina voli gumene bombone kisele sa šećerom, tako da ću uzeti ove. Ljudi, ovdje su već izložili šarena jaja, pa nije Uskrs, Božiće, otkud tu? I evo, konačno krenuli smo kući kod Valentine. Jo, zaboravila sam Tedija u stanu. Molim vas, vratite se po Tedija. Bojan, jel idemo po Tedija? Jao, zamrvit ćeš glavu u Beču, čovječe. Ma šta, ubiću vas, majke moje. Jeee, Tedi! Di je? Ma dje si me, tu. Jeeeeee, evo ga Tedi. Pokad se malo smrzao zbog Tedija, ali najbitnije je da on ide sa nama. U povratku kući svratila sam u Pandorf i dobrodošli u Haribo bombone. Ala, miriši cijela prodavnica na Haribo bombone. Ne znam da li da ju uzmem ovako na kesice, na kilu, ili ovako ceo jedan žak Haribo, ili možda da ju uzmem ovako kao kutiju. Pogledajte vi šta je tih ogromnih kutija. Evo, dočekao me pravi Haribo meda. Košta 20 evra. Sladak je. Evo, ovako sam se iskombinovala. Uzela sam joj punu korpu Haribo bombona. Nadam se da će se najesti. Auf Wiedersehen, Beč! I evo ljudi, stigli smo kući! E, ćao Tina, stigla si iz Beča! Ćao, stigla mama! Ja mi pakle, najde da ih otvorimo. I ovo, šta je ovo? Vidi! Šta ima unutra? Ja, ovaj skvič, nam, stres loptica. I ovaj, vidi ga. Ja, ima baš je lijep. Ima još jedna stvar. Mila što gleda. Mila! Ili ima još nešto unutra? Ima, vidi. Ajde, otvorimo. Neka igra? Da. Ajde, to ćemo kasnije. Ja! Ogroman je. Neke stvari. Jao, džinovski je, vidi. Milion stvari. Okej, okay, neki providan ukras. No, tanka. Jo, vidi kako je. Ju, što je dobra. Pokreće se animacija da, ta. Da. Pokaži. Kako se pokreće, baš je dobro. Uff, masteri. To su oni sa gliterima, znaš kako je to dobro. Šta je to? Pa ne znam. Ja znam šta je. Jaj, da, kao neka lampa, jel? Da. Za sobu. Onda staviš lampicu, onda si ja, jel to? Pa, tako, tako da. Ove acrylic spray paint. Šta je to? Pa to je boja, ali u spreju. Uh-huh. I on s tim može se crta. Ima još jedna stvar, peretonica. Jo, baš je slatka, duga. Da, ima nešto njoj? Nema. To, okay. Su to sve stvari iz Mystery Boxa? Ti se sviđaju? Da. I evo ljudi, nekako sam uspjela da napravim ovu lampu.
Evo vidite, unutra se stavi sijalice neke i onda ono svetli. Ok, sad ćemo vidimo šta imamo sljedeće. Haribo kesu, nisi mi valjda sve kupila Haribo. Ja sam puno kesu. Ajde, gledalo. Ja, kako si znala? Znam, pa znam šta voliš. Ja, ne da. Ala, ću ja se najedem. Sve sam ih poređala, napravila sam pijacu od bombona. Ja, Prime! Crveni! Ja, pa nisam ga probala ove godine. Hvala, Tino. Ti možda imaš sljedeće? Ja, Kinder jaja, 3. Mogu odmah otvori? Možeš, otvori. Pa šta, ja volim Kinder jaja. Pa dobro, volim i ja. E, da vidimo. Ja, bela jakna! Prelepa je! Ti se sviđa? Da, hoću da je prvo morano, da je taman. Super je. Odlična ti je. Taman ti je i bijelo ide u sve. Da. Hvala Tino za poklone. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Sljedeći put kad budem išla u Beč, vodim Valentinu, snimamo ekstra content tamo, snimamo bukvalno sve. Sad sam bila jako kratko, nisam uspjela sve da snimim to što sam htjela. A vi u komentarima pišite gde želite da nas vidite. U Pariz, u Pariz. Subscribe se na naš kanal, vidimo se, ćao! Lep poslan za rođan. Jasno.